Rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava podrazumeva kompletnu rekonstrukciju fasade i stolarije, elektroinstalacija, bit će urađena hidroizolacija, učionice će dobiti nov parket, hodnici će biti obloženi granitnom keramikom, bit će zamenjena vodovodna i kanalizaciona mreža. Ovu kapitalnu investiciju finansira Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije sa oko 140 miliona dinara, dok je lokalna samouprava uradila kompletnu projektnu dokumentaciju. Hoću javno da se zahvalim Kancelariji za javno ulaganje. Ovo je drugi veliki objekat, ili treći, tačno je treći, posle osnovne škole 8. septembar i ŠSO Mladost, koji ćemo potpuno rekonstruisati. Danas je zvanično su i počeli radovi i mogu da kažem ono što smo obišli za prvi dan radova, već je dosta toga urađeno, odnosno srušeno, a bit će tek izgrađeno. Nadam se da izvođač radova za koje smo čuli da ima dobre reference neće imati problema na gradilištu, da će dobro sređivati sa našim nadzornim organom i rukovodstvom škole i da će se ispoštovati rokovi. A o samom objektu, pa možda slikovito treba reći da će ovde ostati, odnosno da će se sve uraditi skoro novo osim krova. Znači i zidovi, i stolarije unutrašnje, i spoljašnje, i podovi, i rasveta. Što se tiče fizkulturne sale, gotovo sve, čak i krov na fizkulturnoj sali. Ima negde preko 3700 kvadrata unutrašnjih, odnosno pod objektom koji će se rekonstruisati, a ovde će se rekonstruisati i dvorište. U prevodu dobijemo potpuno novu školu. Rok za završetak radova je 120 dana. Do tada će oko 870 učenika ove škole nastavu pohađati u tehničkoj i ekonomskoj školi. Rodonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor škole Marijan Rančić zamolili su roditelje, dece i same učenike za razumevanje, jer će po završetku radova osnovna škola Sveti Sava biti jedna od najsavremenijih u Srbiji. 870 učenika trenutno pohađa nastavu u ekonomskoj i u tehničkoj školi. Deci to nimalo ne smeta, malo smeta roditeljima, naravno, zbog toga što radimo trenutno samo u drugoj smeni. Smatram da i roditelji i svi ostali sugrađani treba da imaju razumevanja za ovo što se dešava u našoj školi, jer se to događa posle mnogo vremena i dobit ćemo nešto što ste i sami rekli, jednu od najlepših škola u Srbiji. Radove na rekonstrukciji škole izvodi firma Expert Universal iz Beograda. Gradonačelnik Vasić je prilikom obilaska radova na rekonstrukciji škole Sveti Sava najavio i rekonstrukciju Pirotske gimnazije, za koju je završena projektna dokumentacija.